Znaš ko je Vučić? Ne znam. Aleksandar Vučić, znaš ko? Komu jebe mače? Koga jebe, rekli u pičku mačnu? Ali imate problema sa pacovima? Pa pacovi tu ima, pacovi otprilike po 2 kila. Komad, kozec, ima i zvinjeljeti, ima i mišovi, ima i svašta. Jeste, međutim, jako je ovdje živjeti teško, jeste, na ovaj kraj, jer vidite kakve kuće su male, đubre, nehigijena, to stvarno jeste. A ste vi zaposleni? Ne, ja sam penzioner. A gde ste radili? Radio sam dobro, ja nisam nigdje radio, ja sam učio školu neku i tako dalje. Pa kako ste penzioner? Pa ja sam penzioner, neki veliki drmr. Šta je 14. februara? 8. mart. Urade drugačije. Kako nam obećaju urade suprotno, onda ćemo izaći i zatvoriti autoput i pruge i sve, pa ćemo tu i... Panonija želi dobro jutro, gospodine, kako ste? Ajde, beži u kurac. Napadaj! Nemoj da nam daju gol, bre. Neće, ne mogu da daju nikad go nama. Napadaj! Ne može mi da damo. Ajmo, Dragane! Evo, Opa! vidio. Opa! Filipe! Gurnije, Dragane! Dragane! Filipe, proći! Šta reći? Koju posluku poslati? Kome? Šaljem poruku onima koji vide, a ne čuju. Šaljem poruku onima koji slušaju, koji vide, a ne čuju, a slušaju, vide, a ne... Izvinite, ovo morate u montažu završiti. Koji gledaju, a ne čuju, ne vide. Šaljem poruku onima koji slušaju, a ne čuju. Jao, ne radiš ono što sam ti rekao, jebe mi ti lebac krvavi. Pa prođi, nemoj igrati. Evo ga! Opa! Igram! Dragane! Sam ovima na autoputu objasnio pre 15 dana. Ljudi, mnogo kradete. Da kraduckate pomalo pa da vas tole... Prođi! Dragane! Prekid! Opasno! Bravo, Donale! Vamo, Joco, vamo! Uz ovih igrača, vrati, pola će očumiti noge utorak. Pola. Burazeru, na Excel možda popiješ to, a? Šta je ovo za vrate? Dokaži, Burazeru, dokaži. Daj da ti pomognem da ga otvorim. Daj ga otvorim, daj. Evo. To, presi. Tepaj, Rmzo, tepaj. Lele. Op. Do kraja, lele, op. Bravo. Kaži nešto. Mrk. Čekaj, dobra li je? Zajebala vek. A kako se ti zoveš? Srećko. Ne. Srećko be. Sindragan. Marko! Ma šta ćeš u gol? Nađi igrača, bre! Ma nađi igrača! Opa! Ajmo, priđi! Dobre, ajmo, nek se namesti. Šta očekujete kako će grad da obeleži godišnjicu Milanskog edikta? To me mnogo boli patka za to. A što se drogiraju, svake 3. 4. to je posebno. I tako dalje. A mislite da ranije nije bilo tako? Ne, to nije bilo. U moje vreme to nije bilo normalno. Da li vaše deca idu u školu? Pa jedno samo ide u školu, a ove drugine. A zašto? Pa nisam školovala od vremena, pa sad samo ovog sina stavljam. Osnovno obrazovanje je obavezno. Zašto ne idu u školu? Evo, ne znam, Boga. Pa će da stavim još 2 deca u školu od sutra. Od sutra obavezno će da ide ova, ona druga Bica i ona Đeljana će da ide. Ova će da ide u školu i ovaj sin moj, više niko neće da ide. Ovi su mali još za školu, znaš. Za vas je novi milenijum izgleda počeo prilično burno. Da. Strašno mi se sviđaš, mačko maj. Hvala. Isto poljoprivrednici i koji... izvinite, ja sam mislio da uhvatiš.
sakupljate sijeno? Da. Kako ide posao, evo lijepo vrijeme? Ide, jebi ga, ide dobro. Malo pala kiša, sad ovo, pa sad ide. Dobro, kiše treba za drugo. A jebi ga za sijeno. Promaklo. Ajde, ponovo ću. Nemoj vikati jebi ga. Promaklo. Čekaj. Promaklo. Recite nam prvo ime i prezime. Pero Mikić. Pero, kakva je za vaše domaćinstvo ova sezona? Evo, uveliko se radi u selu, sakupljate sijeno. Jebi ga. Kakva je godina dobra. Živ izgled bio, čeka da sakrijem ovo jebem i ženo Bog ti blagoslovio, današnji dan, nek bude sakrićo. Dabo da tekao mnogo podlatka. To. A voleo li bi ti tokom, prekini Miloše, voleo li bi ti tokom života da se baviš nekad mafijom? Da budem mafijaš? Da. Voleo bi, brat. Dobar dan, gospodine. Može jedno pitanje. Kako biste rešili problem bespravne gradnje kod nas? Mene zanima da vi mene kažete gdje ima jeftina kavurma, čvarci, mene to brine jutros. Možda ipak imate neko mišljenje. Za kavurmu. A vi šta mislite? O čemu je rečao? Šta mislite o bespravnoj gradnji kod nas? Gospodine Šešelj, molim vas da ustanete. Vama da ustanem, pa vi niste normalni. Vi ste belosvetski ološ, kako ja vama mogu da ustanem? Ja sam četnički vojvoda. Svi prijavljen na burzi ne može dobiti posao. A šta je on po struci? Po struci je Rom isto koji i ja. Koliko ste dugo čekali na njeno asfaltiranje? Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. I šta se ono kaže na dan Uskrse? Koji je to pozdrav dan znate? Vajskrsas. Kako? Vajskrsas i krajstveno i vajstina se radi. Meni su stručnjaci pre 20 godina ustanovili da imam inteligenciju iznad 200, oko 240. Možda lažu stručnjaci. To ne nose Manolo, Blanik ili ne znam kako se zove cipele, a mi za to nemamo para naravno. Mi se oblačimo kod Kineza, ali šta ćemo? Vi, svi pripadnici sekretarijata Haškog tribunala, možete samo da prihvatite da mi popušite kurac. Mogu da čitam. Moji pravni savjetnici nisu moji branioci i zato ne moraju da ispunjavaju pravilničke uslove koji su predvođeni za branioce. Oni samo moraju da ispune one uslove koje im ja propišem. A vi samo dalje ometajte pripremu moje odbrane, pa ćete na kraju morati da pojedete sva govna koja ste izasrali. Jebem vam majku svima, počevši od Hansa Holciusa pa nadalje. Prijatelja koji možda zlostavljaju svoje dete? Pa imam. Možda sam ja nekada sad, ali ne znam sad, možda ima sigurno, pa greši čovjek. Koliko dugo živite ovdje? Vidim se. Jel se vidite? Šmejem se. Evo me, tu sam oči, nos, usta. Pokazat ću vam ja posle, promotat ću vam ja da pogledate sebe, nego mi sad kažite koliko dugo ste u Krsturu. Evo ti ga. Nećeš, hoćeš. Hoću, hvala lijepo. Jako je dobra. Hvala. Vučić dovodi Stross-Kana, Tonija Blaira, dovodi i onog Guzenbauera, a s vremena na vreme primi i Kurca. Raspad sistema otišao na drugi svijet. Poželio drugi svijet, pravi. A ja? Neki kažu žive bolje, neki malo lošije. Neko loše, imamo mi s tim veći, ali kuća ne okrećena, drvo nije spremljeno, brašno, ništa. Kako će se ostane živo, vidjet ćemo. Lepo zemlju da prodam i da uzmem konopac, obesim. Drugo mi ništa znači, braća otišla, niti vode računa o mene, ni ništa, kaže da naćemo sutra, samo dođete da vidite ove komšije, da vidite kako je kući. Vi bi se zakrstili čudili. Jel imam braću ili nemam?